Izbacati Teodora na ovu sliku, Arane. Da, neću še da joj se javim uopšte. Briješ, a? Što Da, nije da brate, te ne je isplati follovala. se. Brate, ne isplati se, vjerujem. Ali je baš lijepa na ovoj novoj slici, pogledaj. Čekaj da vidim sve da uđem na Instagram. I ova faca sam kad je, jel? Pa ne znam ova zadnja. Pa to je ta, sigurno, nije novu izbacila. To je jebeš. O, jes novu izbacila. A što nije da ti imaš Dobro. malu, Arome? A šta kaže cura to što komentiraš tu? Da ja komentaršijem, a? A Hoću jel komentarca? jel ti rekla išta tvoja žena što si komentirao sliku? Nemo više da vidim ono da komentariš. Ozbiljno ti to rekla. Da, Daj mi se. bez zebanci. A ti ćeš opet komentirat. I da je napišem, jel zima vlada? Da je napišem, a? Napišio jel ti zima... Napišio jel ti zima, pošto bi te ja volio ugrijati. Ma dječu, brate, to napišem. A ne, misliće, brate, ja sam neki napasnik, razumiješ? Misliće da si neki creepy retardos, druže, ono naši. Nemoj komentirat sliku, please. Nemoj. Misliš? Nemoj 100%. Jo, ja ću komentirat, ali šta li napisat? Sad baš sam ništa. Nemoj ništa komentirat, budala. Tek da vidim još, moram, burvaska. Napiši, jel ti tato Eto, taksi, vidim, jel tu taksi si, dobro? ne. What the fuck, Ne. mato, koji kurac. Ne, evo, vidiš, onaj P vam god za motore. Da napišem... Ne mogu to. Možda je ripala vama jer je skidala, jebi ga. Desi Karlo, zeleni krosan, fan na super chatu, di si brapo, jesi dobar? Brale, odličan. Danas je amazing situacija ovdje. Hvala ti zeleni. Karlo, Ozanić, fana. 10 kuna preko super chata, kaže Nuga, familija je prije 20 minuta bio kod pekare Monika. Nisam, brate moj. Jesi, pičko. Nisam, tu sam. Jesi, pičko. Daj, nemoj trovat. Nisam, brate moj, fakat. Hvala, Karlo. Čekaj, šta da napišem pa njoj? Nemoj komentirat, što bi uopće komentirao, misliće stvarno da si neki creepy idiot jebote. Svaku sliku i komentiraš i obavezno zakucaš 5000 lajkova na komentaru, baš je ono naš. Reče A ništa da odgovori, pa brate, ja bi govorio, eto, samo ono da ispoštujem, razumiješ? Ja bi isto napisao bi, daj si care, ono. Napisao bi, emoji bi stavio. Ali jebi ga, vidiš da i boli kurac. Nemoj da te to zamara, prijatelj. Neću da pišem jer ignorira svaki put. A nisam mi, brate, Nisam mi razumiješ? šabari jebe. Ako ikom treba odgovorit, nama treba odgovorit, brate. A evo vidim u ovoj prošloj slici, odgovara vam dol, baš sam ja to pregledao. Odgovara vam dol na Akimovim. Kome odgovara? Daj va, druže. Ma ne pa Odgovara nije. na- Ali Pa baš brate, bi nam nije trebala odgovorit Može baš like malo poslati ili nešto, spremala se. razumiješ? Nije u redu, jel da, Arone? Brate, ja bi njoj odgovorio. Ja Ne, lajkam ne, svaki nisam. komentar na svojoj slici. Nije da imam 150.000 lajkova na slici, ali imam 50.000, šta? A ja ne imam 150.000 što se probila radi nas svaki. Kad neko Pa napiše ja. glupsko kurac, ja mu lajkam komentar. A poraz ja da sam ženska, bi imao po 200-300.000, 100.000.